Dobar dan. Mogu da vas pitam? Ako nekome odgovara ova vrućina, to odgovara vam. Ako nekome odgovara ova vrućina... Odgovara vama, sladoled se više prodaje. Na to sam mislio. Je zima? Nije neka velika razlika. Nije neka velika razlika u temperaturi. Nije sad kad je učera i kad nije padao. Ali subota kad dođu komšije. Pobegu ste. Što pobegu ste? Ide li sladoled? Ide, ide. Kad je vrućina. Dobro, vi ovamo imate hladovinu. Ok. Ide i sladoled, i limonada, i bosa. Pošto je kugla? 50. 50? Da. A, skočila je cena. 50. Ćao. Ćao, prijatno. Ćao, ćao. Da su raspiloši. Je li to ovako raslađivanje? Dobar dan, sladoled. Dobar dan. Hm? Vrućina mnogo, kako se izdržava? Teško. Teško. Sladoled osveži. Pogotovo mi srčani bolesnici. Da, da, hvala. Evo ovde kod 40. Zdravo! Kako si? Pa evo, radim. Radim kao i ti. Vama izgleda ova vrućina, trebalo bi da odgovara. Pa, da, ove vrućine su ekstremne. Da. Ekstremne su vrućine. Kupuju ljudi? Pa, slabije u odnosu. Pa, nema frekvencije naroda. Pa, narod je, znači, na 40 stepeni... Nije mu ni do čega. A ja sam mislio baš da svraćaju po ove temperature. Baš naprotiv, sad na ovo ekstremne ove vrućine, znači ne... Kako vi tamo kad spremate? Da, vrućin, klimatizovano jeste, ali ipak ne izdržljivo. Ekstremne su vrućine. Da. Kugla 40? 40. Odlično. Bilo je 20, da. 30, sad 40. Subota i nedelja kad dođu komšije iz Bugarske, dolaz. Onda ide? Dolaz. Premda iz Bugarske i manje sad. Jel? Zbog gužve na granicama i tako da... Dolaze ovi iz drugih gradova Srbije pa im jeftino ovde. E, to je atrakcija. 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 Živjeli. Sve najbolje. Sve najbolje. Ćao. Prijetno. Hvala. Ćao.